Smrt je prerano otela majku Danilu i Milici Vučić. Ksenija je bila ponosna na svoju decu. Od Ksenije Vučić se opraštaju njene brojne kolege, poštavoci i prijatelji kuće, a posebno saučešće upućuju se deci koje su tako rano ostala bez majke. Podsjetimo, ona je iznenada preminula. Pre samo mesec dana Ksenija je slavila rođendan sina Danila, kog je dobila u braku sa Aleksandrom Vučićem. Srećna, nasmejana, ponosna, pored zajedničke fotografije na Twitteru napisala je 24 godine radosti. Svih ovih godina vešto je balansirala između karijere i porodice i na oba polja bila je uspešna. Ipak njen najveći uspeh bez sumnje su bili Danilo i Milica. Ja nisam političar, ja sam novinar i majka dvoje predivne, dobre, Bogu hvala zdrave, normalne i čini mi se lepo vaspitane dece i jako sam ponosna na to. Smem punog srca da kažem da smo njihov otac i ja uložili najbolje što smo znali u njih. Čini mi se da su Danilo i Milica proizvod onog najboljeg što su pokupili od nas, rekla je nedavno u jutarnjem programu.